Ćao Nevena. Ćao. Na samom početku ću te pitam šta si poželjela, a šta poklonila Dalili za rođendan? Reći ću deo poklona. Palo mi je na pamet nešto što je njoj jako nedostajalo u zadruzi, a to je njen pas Tebi. Tako da sam uzela jednu sliku staru, pronašla sam onako izguglala. Nje i njenog psa, ona još uvijek nije otvarala poklon, nadam se, vidjet ću onu reakciju, nadam se da će se oduševiti. Uzela sam tu fotografiju, poslala i izradili su mi je kao vezom, tkanjem. Tako da to je jedan deo mog poklona. Ja se nadam kao neko ko voli životinje i ona i ja i znam kako bi meni to značilo. Tako da sam i to poklonila, to je jedan deo poklona. A šta si je poželjela? Pa, poželjela sam iskreno ljubav. Jer sve u životu je prolazno, i novac, i slava, i sve, ali neko ko je pored tebe tu da te voli i da te podržava u svakom trenutku, ja mislim da to je nešto što treba svakome. Već se spekuliša i Dalila je malo pre rekla da će njen dečko kasnije stići na proslavu rođendana. Šta ti možda nam otkriješ o njenom dečku? Kakav je on prema Dalili? Da li Dalila srećna s njim? Znaš kako, neću otkrivati ništa što ona već naravno nije otkrila, samo ću reći da žena koja je zadovoljna i koja ima osmeh na licu, to dovoljno govori o svemu. Znači, radi se o Mininom bivšem dečku Luki Nikoliću s kojim je Dalila sinoć izašla. Ne znam, zaista. Reci mi šta se dešava kod tebe, da li je neko osvojio tvoje srce? Ne. Ja sam i dalje sama, što se tiče Zole, verovatno na njega i aludiraš. Nema ništa novo na tom planu, snimao je spot pre par dana, nije me pozvao, iako je bio dogovor da me pozove, ali svakako, znaš kako, svako živi svoj život na način na koji želi da živi, tako da što se toga tiče tu nema ništa novo, niti ovako ima neko novo u mom životu. A je li te razočaralo što nisi bila deo njegovog projekta? A, znaš kako, kad smo izašli imali smo mnogo više kontakta nego sad, što više vreme prolazi svi imamo manji kontakt. Mislim da ga možda malo naša slava udarila u glavu i da je on sad neko ko smatra da bez njega ne može ništa i da je, razumeš me, nema više uopšte te neke komunikacije kao što smo imali, niti bilo šta da me razočaralo i nije, otprilike to sam negdje očekivala, ali sam ipak sebi davala neku šansu da možda da si promijenio, da možda zaista želi nešto ozbiljno sa mnom. Tako da, što se tiče te priče, ja sam stavila tačku na tu priču, ali ovako ti kažem, kad me već pitaš da li me razočaralo, nije me razočaralo, ali očekivala sam da će me zvati. Moram te pitam još samo, da li si možda videla snimak orgija sa Stana Denise Dejim, da li si to možda ispratila? Nisam, reci mi o čemu se radi. Izašao je ekskluzivni snimak na portalu Pinkeres, Denise, skroz gola, tu je čak bio i Filip Car. Ako nisi ispratila, dobro, predlažem ti da orgija pogledaš. Orgija da će više ljudi, jel tako? Znaš šta, Zola, Denise i Car, jel? Za Zolu ne mogu ti potvrditi da je bio tu, ali za Cara mogu. Nisam ispratila, iskreno radila sam, izbacila sam novu kolekciju Nereja Handmade, tako da nisam ispratila, ali ništa neočekivano, jel to je devojka koja imala najeksplicitnije sadržaje od kad postoji zadruga i javni mediji, jel tako? Da. Tako da vam... Hvala ti puno. Hvala vama i pozdrav za sve čitaoci i gledaoci portala Pinkeres.